Tato mi se bava šolno si s njega. A zamisli, zamisli ste bio, Žak, i nas bi će ovako. Ceca, na ti drugu. Ne, hoće, hoće. Ne, hoće, hoće. Mogu restoriš? Pa čekaj, ja sam... Mora vi od... E, a čim prvi smo gde snima? Mi nismo. Ajde, znajmo. Saša, čim prvi smo snima? Samo crveno se snima. Ja sam... Ja sam... Ja sam... Ja sam... Dobre, pa neće ovo, mama, ajde, bravo. Pa ne, moraš. Drži se. Da znam gde. Dobre, ja imam, znaš ti da duvaš ovo? Pa ima već. Pa to, neće sad, znaš kako sam duvala. Daj onu žicu, već. Daj mi žicu i onoj srče. Ajde. Ajde. Ajde, Saša. Što? Pa nije za tebe crkva. Miro. Ajde, ja ću uđem. Gde ćeš je? Ne znam da je nađemo mesto negde. A ovo je? Boki, sve ću mi dati. Ima li znači da su? Ne, teta. Tu sam pa. Djeca, djeca, gdje će mi upišeš sine nešto, ko što je ovo napisano, dađu vam se. Niko? Aj, pitriši čas da zapovem samo. Sikirište neko ponesti. Ovo što je napisano, crkvu posetili, ali na Nobles. Posetiš, ponesli smo i sikirče neko. Vina? Ko je datum? Pa, če viš ko je pisano? Aj, čas po sikirče. Seti, 11. ko je? Ne, vidi će kić neki nešto, možda, ne znam. Šta da se to gleda? Da, to neka stoje, to ne. O tu ne idemo, kačem. Hvala da se zapojimo crkom. Ej, ljudi, evo ono četka. Sa šteta možete se ne vidimo. A? Nema veze. A? Nema veze. Šta? Danas je 11. E, čekaj, imate li svi sveće? Ja sam zapalila. 11. Ja sam zapalila. Pogledajte na telefon se. I onda svi nas osviš. Mi pišemo crkvu posjetili, znaš, pa će mi je potpisujemo, znaš. A, mi sam, hvala. Šta budemo za sve? A? Sreća. E, sad. Čekaj, što vi ne moraju? Čekaj, što vi ne moraju? Ima kako se piše samo, ali ne vemo samo da reći. Samo su slika. Ne možete u koji moraju da uradimo. Evo i dovode. A neće. Kratimo. A gdje da se piše? Gdje? Pod do. Mi to ništa spiše, ne znam. Ako treba da idemo ja i ove da počne. Pa da, potišeš pod drugi jedan, to je še ima. Pa se potišeš ti. Može i ovo, može i ovo, može i ovo, može i ovo. Ne, drugi sam. Dobre. Srč, Sale, e, vidi Miku, tu što ima tačka i pina, pa ako nam nešto, ima neka rupa, pa da odbacimo li neko, to drvo nešto. Ne znam. Ok, da ćemo pišce. Broj 3. Super. Ne, ne gleda kad će se tako ja pišem latinice, što se pravim samo da? A? Svi piš, nema neko ti. Pa nema već, ja pišem latinice. Ne, vidim. Hm?
Pa sad što ti ispali sveću? Yes. Dobro, ima se gore na ovo, a mi se snikala sveću? Yes. I onda ovo se miru da upalimo. Pa ona je mogla i da uđe sama. Pa neće nam ovdje, da.